Bronicu zašto ne bojte da stavljate pola sata. Napoli ste me, samo tako. Zamislite trpaju pare da igraju. Evo ga Čarma! Mađar! Moraš da zakucaš! Rudi! Gej! Urki, zakucaj sad preko nekog. A može Kita. Može. Sad uleti Mađar! Sad uleti Mađar! To! Ajde Mađar! Mađar šut. Mađar! Da! Ti normalno? Idija treba Ne, daj Žarma! Znaš kako je žulje? Kao Mozi Mađar! Žulje su mu kao ova kamera. Ajde Čarma! Pomozi, sad zakucaj ko Fernandez. Koji je ovo pravi? Jovan. A, to je jako teško da se. To! Ajde, Urki, stiži. Bravo, ajde. Pokri to, Mađar! Bravo! Go! Opa! Tak čume ruske. Kupio je Raša. Rekao nisam da ne smemo da štedimo. Kad je Ja, snajper! Ajde Čarma! To! A sad polomi ruke i noge. Još se tamo pobole. Ali ovo je retardirao predaje. A daj, brate, brate to! A lice sam baca nazad. Ima dve već slične. Dobro ti je Iđi naši kancela gdje u komentarima. Dobar promašaj, 2-2. Eto vidiš? Čovjeku. Jedna igra. Daći kurac. Ne, mogu. Sad će nam dati još jednu. Da nije malo izašao, a? A jebote! Pazi faul! Pucaj, molim te! Evo je. Skini, to! Pa nemoj dole, jebote! Evo ga Sala, moj brat. A malo pre Sale Jajara govorio kako Što sad. sam govorio momu? Ti si malo pre govorio da nema pojma. Pre utakmice. Kvinješ. Kad smo sedeli Pa ovdje. kad je htio trči. A sad Sale je Nemoj klimat nogu. Nemoj klimat nogu. Ali ja sam Ujoj!